Prvi među njima je Santi. Santi, spremio si se za kući? Ja se rastajem drugovi s vama. Nećeš biti sam tu. Dobro. Fran. Je li vreme, Fran, da ideš kući? A opet. Pa, vratio si se u baražu. Jesu, da. Šta misliš? Pa šta ja znam. Jesi bar nešto sklopio u glavi čime ćeš se baviti kad izađeš? Pa vidit ćemo sve polako. Okej. Gde nam je? Nevena? Je li vreme da ideš da se boriš u baražu za opstanak? U duelu za opstanak? Pa ne, mislim, Milane, da je vreme. Ne. Ne, sad sam... Ostala bi ti još. Da, da. Sad sam mnogo bolje psihički. Da održim tu reviju. A reviju? Pa da. Šta? Pa šta da radimo? Ne mogu da je zadržavam žensko, ajde sedi, ostaješ u zadruzi. Hvala. Fran ili Sandi, jedan od njih dvojice, će se boriti sa Minom Vrbaški u nedelju, u duelu. Ja idem. Da, ja ću samo reći da će biti jako zanimljiv muško-ženski duel u nedelju. A kad čujete kad kažem čije ime, znaćete da je to Sandi u pitanju. Fran, ostaješ u zadruzi. Sandi, ti se takmičiš u duelu. Nominovan si od gledalaca. Samo sad saslušajte me, ne morate još da ustajete. Sada je vreme da Miljana i Zola krenu na pusto ostrvo. Zajsko. Pa neće više biti pusto. Možete odmah da krenete, prevoz vas čeka. Njih dvoje su veliki šefi, uslišio njihovu želju. Odmah krenite. Osmakšiću, ajde pomozite po kutiju. Ajde pomozite sa stvarima. Hvala. Veliki šef je poslušao Miljanu i Zolu i njihovu želju. Da.